iskreno poštovanje i ljubav prema beloruskom narodu. Veoma poštujemo predsednika Lukašenka i njegov rad. I govorili smo o našim bilateralnim odnosima. Imamo dobre bilateralne odnose. Prošle godine smo imali i rekordnu trgovinsku razmenu koja je mala i mora da bude mnogo veća i zato ćemo zajednički da radimo da povećamo našu trgovinsku razmenu, bila na nivou 143 miliona dolara, dakle mora da bude mnogo, mnogo veća između naših prijateljskih zemalja. Dogovorili njegovu skoru posetu Beogradu. Ja sam se zahvalio ime Republike Srbije na 4 miga koje smo dobili od Belorusije i ne samo to, i remontne cene koje smo dobili, dakle, su veoma niske, veoma povoljne za našu zemlju. Time je Belorusija značajno pomogla odbrambene mogućnosti Republike Srbije i ja sam veoma zahvalan građanima Belorusije, Belorusiji kao državi i predsedniku Lukašenku na tome. Razgovarali smo i o Kosovu i Metohiji, čini mi se da sam umeo da objasnim poziciju Srbije na nešto detaljniji način, sem onog uobičajenog, hvala vam što ne priznajete nezavisnost Kosova i hvala vam što podržavate teritorijalni integritet Srbije. Mnogo toga čuo od predsednika Lukašenka o zbivanjima u Moldaviji i Gruziji, o njegovim ocenama po svim tim pitanjima, jer on veoma dobro poznaje situaciju u svim zemljama bivšeg Sovjetskog saveza. Istovremeno, da ljudi ne zaboravaju, Srbije, on je 99. godine bio jedini čovek koji je, jedini šef države koji je došao u Srbiju, dakle, tokom bombardovanja, i to Srbija ne može da zaboravi. Time je pokazao veliko srce i ljubav prema srpskom narodu. Ja sam se još jedan put zahvalio na tome. Razgovarali smo, danas sam imao susret i sa zamenikom premijera Belorusije i razgovarali smo sad o mogućnosti stvaranja zajedničkih preduzeća i kako i na koji način da vršimo montaže autobusa, kako možemo tržište da obezbeđujemo. Dakle, mislim da ćemo pre posete predsednika Lukašenka pokušati da završimo i napravimo mnoge dogovore iz ekonomske oblasti kako bismo našu trgovinsku razmenu uvećali i kako bismo jedni i drugi povećali svoj ekonomski rast. U svakom slučaju, nalazimo se u izuzetno prijateljskoj zemlji i verujem da naši odnosi na ekonomskom nivou mogu da budu još bolji, jer politički su nam zaista na najvišem mogućem nivou. Predsedniče, danas imate sastanak i sa Dmitrijem Medvedevim, pa šta očekujete od tog razgovora i sastanka? Pa imat ćemo više sastanaka ovde, dakle, i zbog situacije u Gruziji, predsednica Gruzije je otišla pre 2 ili 3 sata odavde iz Minska za Tbilisi, a imat ću sa Dmitrijem Medvedevim takođe tete-tet sastanak i nama je saradnja sa Rusijom od izuzetnog značaja, dakle, u političkom, ekonomskom, socijalnom, vojno-tehničkom, vojno-vojnom. Vi znate da je nedavno prošla i vežba Slovensko bratstvo, dakle, na teritoriji Republike Srbije, i primio sam i beloruskog ministra odbrane, gospodina Ravkova, pre nekoliko dana. Dakle, mnogo otvorenih stvari imamo. Jedna od najvažnijih stvari o kojima sam razgovarao i sa beloruskim predsednikom, koji ću razgovarati sa Dmitrijem Medvedevim, to je da u septembru ili oktobru završimo te sporazume koji bi značio mogućnost izvoza 2000 tona cigareta, kozijeg i ovčijeg sira u neograničenim količinama, 90.000 litara vinjaka našeg, voćne rakije bez ograničenja i kravljeg tvrdog sira i polutvrdog sira do određenih količina, dakle, što je za nas od izuzetnog značaja. I ako bismo to uspeli da završimo u septembru, to bi bile dobre vesti. Zato nam je potrebna podrška i Belorusije i Rusije. Da li je za Srbiju dobra vest da je, ako se ne varam, FATF skinuo sa liste Srbiju, sa međunarodne finansijske liste, sa crne liste, ako sam ja to dobro, da. Da li je to dobra vest za nas? Pa kako? To je... I šta to zapravo znači? To je izvanredna vest i ono što se dogodilo u Londonu, da probam da objasnim to ljudima, dakle, prvo, pa ću onda to da uvežem sa FATF-om, kako ga nazivaju. Dakle, mi smo u Londonu posle i došli smo do istorijskog minimuma po kojem Srbija može se zadužiti, što znači da je Srbija u najboljoj ekonomskoj poziciji u svojoj istoriji.
i u to nema nikakve sumnje, jer ovo je dokaz za to. Dakle, išli smo sa 1 milijardu evra izdavanjem obveznica i pre tačno 8 godina, 2011. godine, kada su neki drugi vladali Srbijom, dobili smo 10-godišnje obveznice sa kamatnom stopom 7,25. 7,25. Danas smo dobili kamatnu stopu 1,61. Dakle, 5 puta gotovo manje. Šta to znači za ljude? Dakle, prvo da svi razumiju, to znači da su, a finansijske investitore niko ne može da prevari. One najbolje znaju sve. Oni su, dajući nam ovako nisku kamatnu stopu, 1,61, uzeli u obzire i rizike oko Kosova i sve drugo, što znači da bi ta kamatna stopa bila još niža, da nema problema sa Kosovom, bila bi 1,2, 1,3, neko bi rekao skoro džabe novac na međunarodnom tržištu. Mi sad radimo taj rollover koji niko ne zna šta znači, pa da ja objasnim. To znači, dakle, 2021. mi hoćemo, osim da vratimo jedan deo, odmah u živom novcu, jedan deo hoćemo da zamijenimo kredite koji imamo po 7,25 kamatne stopi, da uzmemo na 1,61. Izračunajte na 10 godina. Građani Srbije, zahvaljujući boljoj ekonomskoj situaciji, boljim pregovorima koje smo vodili, ozbiljnijoj državi, izračunajte, to je 350 miliona plus određeni svotovi, to je 380 miliona evra direktne uštede za građane. 380 miliona evra direktne uštede za građane na samo 1 milijardu. Na samo 1 milijardu zaduženja, verovali ili ne. To je fantastičan uspeh. I ovo skidanje sa sive liste FATFA je, srećan sam konačno, nemamo više nikakvo opterećenje koje se tiče finansije i ekonomije. Napreduje nam najbolje, napreduje najbrže. Ja mislim da ćemo imati 3,7, 3,8 rast ove godine. 3,5 je prognoza MMF-a, to znači i povećanje penzija, povećanje plata, da srpska ekonomija ubrzano napreduje. To su vesti za koje se žive. To su vesti za koje na zapadu žive. To su vesti za koje najrazvijenije zemlje žive. I ovde sa predsednikom Lukašenkom, kada sam razgovarao, i on je bio, čini mi se, začuđen, ali bio zadovoljan što je Srbija to uspela i što to tako je. Tako da to su velike, to su divne vesti za našu zemlju. Druga je stvar što ja od Kosova ne mogu da se radujem ničemu, ali za ovo se živi, za ovo ćemo ući u udžbenike. Ovo su rezultati teških reformi. Ljudi, zamislite, mi smo 2013. uzimali i bili srećni kada smo uzimali po nepunih 5. Pa sam tražio i molio Arape, pa su nam davali za 2% kamate 10-godišnji period, ali to su nam bile u tom trenutku poklonjene pare. Mi sad idemo na 1,61 na svetskom finansijskom tržištu na londonskoj berzi, dakle to je, kako vam kaže. Znači, ako sam vas dobro razumela, tom prodajom istorijske obveznice od 1 milijardu evra, Srbija prevremeno otplaćuje taj dug, ali tako? Delimično će prevremeno da ga otplati, a delimično će samo da ga zameni sa dugom koji ima mnogo nižu kamatnu stopu. To su ogromne, ogromne uštede za naše građane. To je kao kad imate domaćinstvo jedno, da ljudi razumeju. I vi ste se zadužili i morate svakog meseca da plaćate, ili kupili ste stan i morate svakog meseca da plaćate 725 evra. Umesto da plaćate 725 evra, posle 8 godina mučenja, a treba da nastavite još 10 ili 20 godina plaćate 725 evra, vi ćete da plaćate 161 evra. I to svaki čovjek, svaki domaćin razume. Pa mi recite, da li je to veliko olakšanje za svaku kuću, za svaku porodicu u Srbiji? Jer Srbija je kuća za svakoga i mislim da to svi ljudi razumiju. Našoj deci hoćemo da ostavimo čiste račune. I mnogo sam srećan i ponosan na naš tim i na Jorgovanku i na Sinišu, izvanredan posao su tamo obavili, ali to ne bi bilo moguće da nije pouzdanost i predvidivost ekonomskih kretanja u Srbiji i stvari će ići sve bolje. Jedino što ne znam šta ćemo sa Prištinom, a ovo sve drugo, nemam ne nikakav strah. Mi ćemo pre kraja ove godine imati preko 500 evra prosečne plate. Dakle, nije to da neko može da kaže bit ćemo bogati. Ljudi, ne zaboravite da u to prosečne plate morate da računate i Preševo i Bujanovac i Medveđu, gde su veoma niske plate, i Novi Pazar i Tutin i Sjenicu, i čitav Pčinski okrug i Trgovište,
do Bosilegrada, dakle, i Jablanički okrug od Lebana do Crne Trave, gde su mnogo, mnogo niže plate. Dakle, mi ćemo uskoro dostići Crnu Goru po visini primanja, a verujem da već za godinu i dva ili tri meseca možemo da budemo apsolutno prvi i po visini plata i po visini penzija u regionu Zapadnog Balkana. A to, da vas podsjetim, takođe nikada nije bio slučaj. Kao što nikada nismo imali suficit u trgovini sa Hrvatskom, a danas imamo. Kao što nikada se nije desilo 3 godine za redom, imamo 3 puta više stranih investicija nego Hrvatska ili 2 puta više nego Bugarska, obe su članice Evropske unije i tako dalje. Tako da, po tom pitanju sam mnogo srećen i to smo radili teškim reformama i hvala građanima što su te reforme podržali, jer su ljudi razumeli da se rak ne leči aspirinom i andolom, znali su da mora se radi teškim merama i danas mi tu problema više nemamo. E sad samo da vas vratim na one manje lepe teme, Kosovo i Metohija, Prištinu ste pomenuli, prištinski mediji su objavili da je Marko Đurić tajno na sastanku u Berlinu i šta on tamo radi, pa kako vi to vidite i šta zapravo Marko Đurić radi? Nema nikakve tajne, to je obično bio pripremni sastanak za Pariz i posle tog sastanka, kao što ste videli, pošto je bio dogovor da se ne govori sa domaćinima Nemcima o svemu onome što je razgovarano, ja sam vam rekao da verujem da Pariza neće biti. Marka Đurića sam poslao ja da učestvuju u pripremi tog sastanka, dakle, rekao sam da Srbija bude konstruktivna, da mi želimo nastavak dijaloga, da je jedina stvar važna da se ukinu te takse koje su anticivilizacijske, ali kao što sam rekao, Albancima nije padalo na pamet da ukinu takse i nema rezultata. Tako da, ali ja tu njihovu obsesiju unutrašnjim srpskim pitanjima ne mogu sasvim da razumem. Ne krade one svoj posao. Ja mislim da su Nemci i Francuzi dovoljno dobro razumeli ko je taj ko ne želi dijalog, ko je taj ko dijalog koči i ko je taj koji bi želeo da umesto Evrope dijalogom se bavi samo neko drugi. Pri čemu mi ne kažemo da taj neko drugi ne treba da se pita. Mi samo kažemo da one žele da se taj neko drugi sam pita i niko više se ne pita. Reči naravno o Sjedinjenim Državama. Da li to, predsjedniče, znači da ste i dalje sigurni kao i pre nekoliko dana da, kako ste rekli, 99% neće biti sastanku u Parisu i posle tog pripremnog sastanka u Berlinu? Naravno. Još više. Danas očekuju odluka Venecijanske komisije povodom svega onoga što se dešava u Crnoj Gori, što planiraju da urade sa imovinom Srpske pravoslavne crkve. Prosto, kakav je vaš stav? Vi ste pokušali da na neki način, po znacima navoda, razgovarate sa crnogorskim vlastima, oni su vam odmah odgovorili da se ne mešate. Dokle se sada sa tim stiglo, jeste li još nešto radili po tom pitanju? Ne, ja sam ih zamolio, oni su moju molbu prezreli, objasnili su mi da imamo paternalistički odnos prema Crnoj Gori. Nisam znao da oni nemaju paternalistički odnos prema Srbiji kada govore o Kosovu i Metohiji, razgraničenju i svemu drugom, ali ja prihvatam da svi važni i moćni ljudi nama drže pridike. Mi ćemo da se ponašamo odgovorno, njima nećemo da držimo nikakve pridike. Neko ne rade svoj posao, mi ćemo da radimo svoj posao. Svakako da nisam srećen zbog takve situacije, nisam srećen i zbog toga što pojedini naši zvaničnici preteruju koristeći reči koje ne smiju da se koriste i zato sam to prvo pomenuo, a o rečima koje koriste predstavnici crnogorske javnosti vređajući Srbe kao narod, to je toliko zastrašujuće da nemam reči. Video sam da su počeli da me optužuju i za to da sam očistio bio od crnogorskih kadrova i da sam otprilike zato kriv posebno. Ja nemam tu srpske i crnogorske kadrove, mi smo tu imali i to su ljudi koji su bili u BiH, radili svoj posao na najnormalniji način. Šta da radite? Valjda je dozvoljeno da svima smetate. Ja se samo nadam da neće biti pokušaj uzurpacije imovine Srpske crkve i želim da verujem da će to zaista tako i da bude. Eto. Hvala. Hvala. Srećan rad. Hvala.